Zdravo, Fibi. Da li šef Mačak kuva sa nama? Ćao svima, spremite tortu za mene. To nije teško. A Mačak je spreman. Potreban mi je obični keks. Treba ga izvaditi iz pakovanja i izmrviti uz pomoć kuvarskog čekića. Da, tako je. Spremno. A sada moram skupiti sve te mrvice. Prebacit ću ih u okrugli metalni kalup. A sada punjenje. Potreban mi je želatin. Stavljam ga u ključalu vodu. Da, sad ću obojiti naš budući žele u plavu boju. Odlično mi ide. Kada smesa bude gotova, preostaje samo preliti sve u metalni okrugli kalup. A sad mi treba riba. Ne, sa ovim ću moći uhvatiti samo mačku. Sad ću to ispraviti. Umjesto perje ću staviti gumenog crva. Hajde, hvataj se ribo, mjau. Osjećam da vuče. Da, odlično. Stavljam je u naš žele da plovi u njemu. Kako smešan repić. Kada se sve stvrdne, tada mogu skloniti kalup. Moja torta je nevjerovatna. Ja sam već sastavila tortu, samo je treba ukrasiti. Uzet ću providan okrugli kalup i staviti ga u centar torte. Sad će mi trebati čokolade različitih boja. Polomit ću svu čokoladu na male komade i staviti ih u kalup. A sad ću dodati malo vatre da se sve rastopi. Gotovo. Sada podižem kalup i sva šarena čokolada će se raširiti po torti. Da, moja torta je postala šarena kao duga. Prelepo, ali to nije sve. Dodat ću još malo marshmallova. Obožavam ga. Sipat ću malo ovdje i ovdje. I na kraju ću ubaciti slatkodugu. Wow, mala Wendy će biti oduševljena. Kako je prelepova Nutella. Obožavam je. Definitivno ću ukrasiti tortu sa njom. Sipat ću što više Nutella na tortu. Wow, kako lepo curi. A sad ću staviti okolo roze Kit Kat čokoladice. Sestra Wendy obožava ovu čokoladu. Cool. Šta je ovo? Ko je zagrizao krofnu? Šef Mačak, da li ste to vi uradili? Ne razumem o čemu pričaš. Pa dobro, morat ću da je stavim na tortu. To je bila moja jedina krofna. Prijatno, Wendy. Wow, sve izgleda baš lijepo. Želim da probam ovu tortu sa Kit Katom. Wow, ukus je super. Tu je čak i krofna. Čekajte, već je neko jeo? Ne, to neću probati. A šta je ovdje? Duga je prelepa. A kakva je torta? Wow, i torta je divna. Ekstra. Dajem like ovoj torti. Šta? Torta sa ribom? Neobično. Sad ću probati ovu žele ribicu. Oduševljena sam. Ovo je baš dobro. I torta je divna. Nisam takvu probala ranije. Rešeno, dajem pobedu ovoj torti. Mjau, ja sam najbolji šef na celom svetu. A sada želim sendvič. Spremite mi najbolji sendvič. Naravno. Dakle da počnem. Šefe, a šta ćete vi da spremate? Treba mi kalup u obliku mačke. Napravit ću od tosta oblik svoje glave. A sad ću uzeti konzerve za mačke. Sendvič sa mačjom hranom vole svi, a zar ne? Dobro je što imam oštre kandže, a brzo mogu otvoriti sve konzerve. To je to, sendvič je spreman, ostalo ga je samo ukrasiti da izgleda još slađe. A za dekoraciju ću koristiti šunku. Od nje ću iseći male trouglove. A sad ću uzeti malo sira. Da, i od sira ću napraviti trouglove. Baš tako. Sada sve sastavljam i dobijam slatku, lepu njušku od mačke. To je to, mjau. Ja nikako ne mogu da otvorim teglu sladoleda, hajde. Šefe, hoćete li mi pomoći? Naravno. Wow, ovo je bilo cool. Baš vam hvala. Eto vam malo mleka kao zahvalnost. Mjau, hvala.
Vreme je da i ja počnem da spremam sendvič. Treba će mi 2 vafle. To će biti moji tostovi. I ja ću praviti slatki sendvič. A Wendy obožava sve slatko. Stavit ću sladoled, čokoladni sirup i bombone njort. O da, ispalo je jako lepo. A šta je kod Phoebe? Nameravam napraviti najviši sendvič za Wendy. Sloj hleba, zatim sir, paradajz i ukusna šunka. O da, miris je divan. Zatvaram sve salatom. A šta? Gde je moja šunka? Sigurno sam je stavila. Dobro. Ponovo ću staviti šunku, a zatim... Šta? A gde je opet šunka? Ja nisam luda. Stavljam šunku 3. put i pratim gde nestaje. A mijau, obožavam šunku. Šta? Šefe mačak, kako se usuđujete? To je moja šunka. A samo sam probao. Da, 3 puta. Dakle, dovršavam sendvič i to je to. Ubacujem čačkalicu da se sendvič ne raspadne. A Wendy, prijatno. Wow, svaka vam čast. Oho, koliki sendvič. Sad ću ga probati. Baš je lep. Sviđa mi se. A što je ovo? O, preslatko. Sad ću da probam. Šta? Fuj, to je grozno. Osjećam ukus ribe. Šefe, to je odvratno, ja nisam mačka. Ovo nije za mene. Nemoj to više praviti. O, a to je već nešto ukusno. Tu je moj omiljeni sladoled od jagode. Neverovatan je. Ovo je pobjeda, 100%. Ne mogu da se zaustavim. To, pobedio sam. Hvala, sestro. To nije fair, a mjau. Napravite mi koktel. Želim jako sladak i najlepši koktel. Pa to je lako. Treba mi mlijeko. Obožavam ga. Sipam mlijeko u blender i dodajem višlu za hranljivost. A sada sve mogu izmešati. Zatvaram poklopac i uključujem blender na maksimum. Wow, kako se sve brzo meša. A sad mi treba neka lepa čaša. Biće u obliku šape. Treba dodati malo leda. Lupit ću po kalupu da bi sav led ispao. Mjau, savršeno. Prebacujem moje ledenice šape u koktel. Ovog će sigurno biti dovoljno. Ostalo je samo ukrasiti sve višlom i može se probati. O da. Ja ću napraviti koktel od prirodnog limunovog soka. Iscedit ću sok u šejker. Da, tog će biti dovoljno. A sad mi treba Fanta sa ukusom grožđa i pucketave bombone. Da, sipat ću bombone u šejker, zatim preliti sve Fantom i dobro sve promešati. Mislim da je spremno. Ostalo sipati sve to u čašu. Ubacujem slamčicu i ukrašavam sve limunom. Quentina, gde je tvoj koktel? Šta? O ne, zaboravio sam na koktel. O, ideja. Mogu da naručim koktel u Meku. Eto, Grimace shake će biti jako ukusan. Gde je moja poručbina? Šta je ovo? Vi ste kurir iz Meka. Ne mogu da verujem. Prvi put vidim ovakve kurire. Hvala. Doviđenja. To je bilo strašno. Wendy, možeš probati. Wow, kakvi lepi kokteli. Želim da probam ovaj. Sa višlom je neobično. Uj, to je odvratno. Užasan je. A šta je ovdje? Baš lepo si ja. I ukus je super. Unutra su pucketove bombone. Cool. Obožavam ih. Što? To je Grimace shake? A videla sam ga u Meku, ali sve nikako da probam. Baš je super. O ne, nešto nije u redu sa mnom. Phoebe, jesi li vidjela ovo? Pobedila je Phoebe. Ona ima najukusniji koktel. O da, hvala Wendy. Obožavam te. Jo, dobila sam najmanju Fantu. To je tužno. A Mandy imala više sreće. Ona ima srednju porciju.
Ali Britney je imala najviše sreće. Pogledajte koliko fantu ima. Da, to je sve moje. Ali prva počinje Jane. Hajde. Super, spremna sam da probam svoju fantu. Gdje je? O, evo je. Baš je ukusna. Što? Tako malo? Pa dobro. Jesam sad ja, da? Juhu! Wow, koliko fante! Kako je hladna i jako ukusna. To baš osvežava. Sada Britney, ajde. Da, pritiskam. Ajoj! Neverovatno! To je bilo baš moćno, jel da, devojke? Hoćemo još? Jo, neću da jedem ljuti čips. Plaši me. Oh my god. Jao, samo pogledajte ovu jezivu kutiju. Očigledno će to biti poslednji čips koji ću pojesti u životu. Mamice, plašim se. To se ja plašim. Pogledajte moju porciju. Mandy, počni ti, molim te. Oh my god. Dobro. Sva sam se naježila. Jako se plašim. Dobro, mala porcija uopšte ne je strašno. Kako ljudo. Prošlo je. Hajde, Jane, sad ti. Ne, ti si na redu. Ti. Jedi već. Dobro. Da mi ne bude tako strašno, poješću čips sa prijateljima. Da, emitovat ću. Ćao svima. Danas ću pojesti najljući čips na svetu. Pogledajte kako izgleda. Jeste spremni da vidite to? Onda počinjem. Jao, već mi gori jezik. Ali držim se, sve u redu. Da. Kako si hrabra. Drugari, zapratite ovaj kanal zbog Jane. O, ne. Sve u redu, da. Eto, sve sam pojela. Ajoj, ne mogu više. Ups, šta će sada biti? Ne mogu više da izdržim to. Treba mi hitno voda. Oh my god. Šta? Gde je voda? Ajoj. Staj mi samo jedno. Da, kakvo olakšanje. Jao, kako odvratno. Hoću da zaboravim na to. Završila sam. Dobro, ćao svima. Gde ćeš? Jedi svoj čips. Moraš pojesti ga. Hajde, 3, 2, 1. Otvaraj. Mamice, jeste vidjeli to? Plašim se da zamislim šta će biti sa mnom kad ga pojedem. Hajde, Britney, verujmo u tebe. Hvala vam. Ali sumnjam da će mi to pomoći. Devojke, postaje mi jako ljuto. Hajde, možeš ti to, Britney? Još malo. Hajde. Evo ga, počinje. Sad će pući. Ne boj se, pomoći ćemo ti. Jel ti sad bolje? Da, kakvo olakšanje. Hvala vam, devojke, spasili ste me. Jao, ovaj mentos je veličine mog prsta. Srednja porcija nije loše. Wow, koliko bombona sam dobila. Neverovatno. A Jane ima jako smiješnu porciju. Da, znam. Pa šta da se radi? Moram pojesti ove male bombonice. Baš su ukusne. Kako osvežava. Gledajte, sad imam ledeni dat. Super. Ja sam završila. Ko je sljedeći? Britney, sad ti, hajde. Da, to je odlična vest. A već sam spremna da probam sve bombone. To je baš hladno. Sad ću napraviti balon. Gledajte. Jao, smrzla sam se. Konobar. Tu sam, gospođice. Dajte mi mentos. Ovo će vas ugrijeti. Izvolite. Spremio sam vruć čaj za vas. Izvolite. Baš ti hvala. Da, sad mi je mnogo bolje. Hej, sklanjaj se odavde.
O, kako prija. Oh my! Mandy, šta čekaš? Sad si ti na redu. Da, tačno. Evo je moje bombone. Ali moram se pripremiti za to. Aha, stavit ću rukavice, kapicu i šal. Da, tako je. Sada mogu probati. Tako velika. Sviđa mi se. Super. Poješću svaku bombonu. Da, prelepo. Devojke, gledajte mi balon. Kako vam se čini? Sad će pući. Ups. Wow, pogledajte. To je pravi sneg. O, Mandy, napravila si nam pravu zimu. Hoćeš da se igramo? Hoću, eto ti. Super. Jo, jesi se smrzla? Izvoli. Tako će ti biti toplije. O, hvala. Ej, šta to radiš? Eto ti. Eto i tebi. Jo, nikad nisam vidjela tako malu kolu. Slatke. Wow. A Britney je dobila veliku flašu. Da, blago meni. Šta? Šta? Ne mogu da verujem. To je najveća flaša kole koju sam ikad videla. Cool. Mandy, ti počinješ. Da, znam. Ej, devojke, to nije obična kola. To je žele od kole. Super. Šta? Kola mi se zaglavila u grlu. U pomoć. Hvala vam, devojke. Baci kocku. Jesam sad i ja. Odlično. O, da. Ovaj žele je fantastičan. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. O, da. Blago meni. I meni se jede. Jao, ruka mi se zalepila za flašu. Jao, kako da odlepim to? Šta je to? Ne mogu da skinem flašu. Zalepila se za moju kosu. Pomozi mi. Pazi. Ups, izvini, Mandy. Tišina, smiri se, sad ću sve popraviti. Eto, tvoje kikice. Vratit ću je na mesto. Dobro je. Skloni tu flašu. Da, sada Jane. Super. Vreme da i ja probam svoju divnu kolu. Jao, ne mogu da istisnem žele. Šta da radim? Ne znam. Halo, dragi, hoćeš mi pomoći? Čekam. Hello. Naravno, lepotice. Ćao, devojke. O, ćao. Tako si ja. Neverovatno. A Mandy, skloni se, ja sam Britney. A ja sam Mandy, kako si? Hej, ne smetaj nam pričamo. Ti ne smetaj. Hej, hoćeš mi pomoći sa kolom? Naravno. O, hvala. To je baš ukusno. Sipaj više, još više, još više. Jao, sve je prljava. Thank you. Hvala, dragi, možeš da ideš. Vidimo se. Idem i ja. Stani, čekaj me. O, kako lepo. Kako slatka krofna. Sviđa mi se. I ja sam zadovoljna. Wow, neverovatno. Blago meni. Pogledajte. Jedva čekam da probam. Stani, ja počinjem. Let's go. Dobila sam najmanju krofnu, ali preslatke. Sad ću je probati. Super. Sad ja. Konačno. Stani. Ja sam na redu. O, ja obožavam glazuru od jagoda. O, tako je slatka i ukusna. Divno. Blago njoj. Jane, požuri. Super. Hoćeš mi dati ove mrvice? Molim te. Pa dobro, uzmi. Thanks. Super. Hvala. O da, baš ukusno. Jeste završili. Konačno je moj red. Wait a second. Ja ću jesti kao prava dama. Prvo ću odseći sebi malo pače. Da, tako je. A sad ću ga probati.
O, da, to je najlepše što sam ikad jela. O, blago meni. Mogu jesti to non stop. Za doručak, ručak i večeru. O, magično. A možeš li da požuriš malo? Ne možemo da te čekamo. O ne, da li će stvarno jesti po malom komadu? Jao, ni do sutra nećemo završiti. Dobro, Jane, hajde da se igramo. Papir, kamen, makaze. Dobro, a sada šah. Pobedila sam. Ne ljuti se. A kako treba stavljati to? Jel tako? Zamisli, a posle mu kažem. Ja, spava mi se. Daj meni. Skoro sam završila. Ostao je posljednji komad. Završila sam. Bravo, bravo, Britney, svaka čast. Odlično. Bravo, svaka nam čast. Završili smo izazov. Iako je trajao baš dugo. Nema veze, zapratite naš kanal. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. O, da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala modernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Što? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću učine i kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. Iscedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvjetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. Slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to jako ukusno. Što? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? Ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? To je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo.
Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam! Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? O, kakao! Super, treba mi to. Imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. Čaša se zaledila. Previše hladno. Miley, šta si smislila? Hvala na mančmelu i poki štapićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je. Ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je. Preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. Želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od nutele. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je sneško od marshmallova i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako je. A sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? Ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan.
Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. Jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Ha. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow! Nikad nisam videla to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. O da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. O, jo, moj jezik. O, zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Jo, kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. Balerino cappuccino. Zašto ne mogu biti kao sva ostala deca iz razreda? Stalno mi se svi smeju. Već sam se umorila od stalnog maltretiranja. Šta se desilo? Balerino cappuccino, ti si stvarna? Ali kako je to moguće? Naravno, moja mila, ti si tražila pomoć od mene. Stvarno? Meni će pomagati prava balerina cappuccina. Tako sam srećna. Ups, moja proteza se zakačila za tvoju suknju. Izvini. Hajde da za početak sklonimo tvoje fiksne proteze. One te sigurno neće učiniti lepoticom. Uzmi ovo, pokušaj da ih odsečeš. Naravno, sad ću. Jao, klešta su se slomila. Nikad se neću osloboditi proteza. Ne brini, Liv, imam prijatelja. Asasino Cappuccino, on će ti sigurno pomoći. Hajde, ne boj se. Sečiva njegovih noževa su tako oštra da će sigurno skinuti za par sekundi tvoje proteze. Stvarno? Wow, stvarno je uspelo. Tako sam srećna. Sada mogu opušteno da ih skinem. O, da, cool. Šta je sledeće? Počela si da izgledaš mnogo bolje. U tebe će se sigurno zaljubiti najlepši dečko škole. Ali ove bubuljice su tako užasne. Kožu treba očistiti. Imam četku za veteršolju. Stop, ne. Nikakvih četki. Drži pravi aparat za čišćenje kože. Njega treba samo uključiti. Pogledaj, a bubuljice na tvojoj koži ne staju u istom trenutku. O, da, super. Zašto mi je lice postalo crveno? Zato što posle treba naneti mlečnu penu. Evo, uzmi moju penu iz kapućina. Odlično. Tvoja koža se smirila i prestala je da bude tako crvena. A dalje uzmi sočiva. Treba da se rešimo naočara. Tako će biti bolje, veruj mi. Da, izgledaš prelepo. Hvala ti. Tvoja frizura? Kosa liči na slamu. Hajde da to ispravimo. Ona još i smrdi. Je li to buba švaba? Šta ona radi u tvojoj kosi? Moram hitno pozvati gusa bombardera. On treba da nam pošalje malo jaja. Evo ga! Ćao! Odlično! Sve sam uhvatila. Super! Liv, lezi! Sad ću ti napraviti masku od jaja za kosu. Razbit ću par jaja na tvoju kosu. Tako je. A zatim očešljati. Odlično. Kada maska odstoji na kosi par minuta, onda može da se spere. Eto, sad je tvoja kosa tako mehana. Hajde da je osušimo. Imam specijalnu kapicu. A za nju mi treba fen. Hvala. Uključujem ga. Oho, meni se glava naduvala. Pogledaj.
Kako smešno. Jel mogu da skinem? O, moje kosa je tako lepa i mekana. A balerina kapućina. Hvala ti mnogo. Tako mi je drago što ti se sviđa. Sada hajde da ti napravimo pletenice. A drži, ovo je poseban alat za pravljenje lepih kikica. A kako se to radi? A, ne ide mi balerina kapućina. O ne, hajde da ti pomognem. Inače ćeš zapetljati kosu. Eto, sad su ispale lepe pletenice. O, stvarno je spalo super. A balerina kapućina? I ja želim da se nacrtam. Jel mogu? Sad čekaj malo. Tako je. I još malo. Aha, tako si lepa. I još bukvalno par dodira. Super, sad ću seći to. I zalepiti na moje nove pletenice. O, nikada nisam bila tako lepa. Wow, divno! Svaka čast! Imam iznenađenje za tebe. Cijela kutija sa šminkom. Wow, ja se nikada nisam šminkala. Baš me zanima kako je to. Želim da probam. Za početak ću uzeti puder. I beauty blender. Eto ga. I stisnut ću puder na sunđerić. Tako je, što više. O, da. Oli, ti uopšte ne umeš da se šminkaš? Hajde da te ja svemu naučim. A za početak treba napraviti ravnomeran ten. Odlično. Ovako je već bolje. Sada treba staviti malo pudera da ti lice ne bi sijalo. O, preterala si sa puderom? Jao, šta to radiš? Prestani! Krokodilo bombardero? Pomozi nam! Da, slažem se. Pudera je bilo previše. A šta će biti dalje? A sada treba staviti rumenilo. Hajde dalje sama, ne pomažem ti. Vrlo rado. Obrazi su ispali tako roze. A još ću našminkati obrve. O, da. Divno. Kako ti se čini? Jao, Liv, ne. Hajde da ti ja pomognem. Sad ću sve popraviti. Drži šablon. Stavi ga na obrve. A dalje popunjavaj sve senkama. Eto, sada uzmi kašiku. Sad ću ti sve objasniti. A vidiš, prislanjaš kašiku na oko. Dalje ja nanosim senke na tvoje kapke. Tako je. O, postala si tako lepa. Sad ću ti staviti malo highlightera. Eto. Izgledaš divno, draga. I ostalo je samo da izabereš boju usana. Hajde, koja ti se boja sviđa? Biraj. O da, slažem se. A roza je najbolja. Balerina kapućina, ja sam tako prelepa. Dobro mi stoji sve to. O, ti ćeš mi čak napraviti i svoj kapućino. Ja sam tako srećna. Hoću da probam što pre. Wow, izgledam cool. Hvala ti. Balerina kapućina. I ja također umem da plešem kao ti. Hajde da ti pokažem. Gledaj. Sad ću pasti. Zavrtelo mi se u glavi. O ne, ja sam sva u zavesi. Ali zavesa izgleda super. Hajde da napravimo od nje suknju. Mislim da je to baš dobra ideja. Eto. Da li mi dobro stoji, jeli? Wow, Liv, ti izgledaš super u ovoj roze suknji. Ona podsjeća na moju baletsku suknju. Sada hajde da je ulepšamo malo. Da, to je baš ono što treba. I sve ove trakice odlično izgledaju zajedno sa suknjom. A sad ti treba lep korset. Evo ga, vidi kako je dobar. Wow, izgledam čarobno. Hvala, balerino kapućino. Ova odeća je najbolja koju sam ikada imala. U njoj ću sigurno plesati bolje nego ranije. Sad ću te naučiti. Ponavljaj za mnom, Mila.
Ovako? Sad ću. Jel tako? Da? Da, radiš sve prelepo. Svaki tvoj pokret je tako elegantan. Aha. Ja mislim da si spremna da ponovo ideš u školu. Svaka čast. U pravu si. Hvala ti još jednom. Ti si napravila od mene lepoticu. Idem sada u školu. Jedva čekam. Ej, šta to radiš? Daj mi to! Jao, vi dečaci. O, tako lep privezak. Ko je to? A balerina kapućina? Ne, ja sam Liv. Ali moje odeća balerine neverovatno lepa. Sada liči na pravu balerinu kapućinu, jel da? Jel možemo da se slikamo? Hoću ja! Slikaj mene sa njom! Jesmo li upali u challenge? Super! Mogu li ja da počnem? Da vidim šta je unutra. Fuj, hrana za bebe. Odvratno. Već sam odrasla za to. Miriše gadno. Neću to jesti. Ne krši pravila. Hajde, jedi. U redu. Morat ću to da uradim. Hajde, mogu ja to? Odvratno. Gotovo. Dosta sam jela. Kate, ti si sljedeća. Da vidimo. Oho! Gomila Twixa. Želim da pojedem to sve. Njam, njam. To je prelepo. Hej, daj nama, molim te. Ne, to je moje. Rekla sam ne. A vi imate svoje sefove. Pa dobro. Ovdje treba da bude nešto neobično. Što? Flašica za bebe? Pa dobro, da vidimo kako to radi. Cucla mi ne treba. Hej, boli me. A ovo ću uzeti sebi. Sa mlekom će biti još ukusnije. Super. Popit ću mleko do kraja. Sviđa mi se. Šta? Ko mi je uzeo jedan štapić? Jo, nešto se dešava. Mija, šta ti je? Ostala je mala beba. Šta da radimo? U redu. Mala, dođi ovamo. Smiri se. Ne pomaže. Kakav užas. Šta da radimo? Znam. Hajde da je nahranimo mojom hranom. Hajde, dušo. Kašika za mamu. Dobra devojčica. Bravo. Jo, opet joj se nešto dešava. O, ponovo si odrasla. Koliko brzo rastu tuđa deca. Ja ću biti prva. Šta? Stvarno? Kakav užas. Da li su to crve? To sigurno neću jesti. Pa ne može tako. Jedi. Fuj, to je sigurno najgori dan u mom životu. Ali nema šta da se radi. O ne, ovo je još gore nego što izgleda. Odvratno. Gotovo, probala sam. Ne, moraš dobro da probaš. U redu. A, strašno. Jo, povratit ću. Skoro sam završila. Gotovo, uspela sam. Sad ti, Mija. U redu, krećem. Opa, izgleda da imam nešto ukusno. Da vidim. To je prsten, baš je lep i modran. Čekajte malo, da li je stiv? Da, baš je ukusan. Što? Nema više? Jao. Super, sad je more. Šta je tamo? Je li to knjiga? Baš je čudna. Wow, izgleda da je magična. Kako radi? Sad ću pročitati neku čaroliju, na primjer ovu. Čudno, ništa se ne dešava. Suzy, tvoje naočare kao nove su. Wow,
knjiga radi? Da, sad je moj red. Da vidim. Juhu, sad ponovno imam prstan. Cool. Hoću i ja da probam. Kate, tvoj tanjir je ponovo pun. Šta? Nema šanse. Neću ih ponovo jesti. Hajde. Prijetno. Devojke, hajde uz pomoć papir, kamen, makaze da odlučimo ko će početi. Pobedila sam. Fuj, je li to sirova riba? Odvratno. Mija, vidi. Sklonije od mene. Bolje jedi. U redu, probat ću malo. Jao, kakav užas. Dosta mi je. Ne mogu više. Suzy, otvori sef. U redu, sad ću. Ovdje je nešto neobično. Kakav je to uređaj? Da li znate možda? Nemamo pojma. Dobro, Mija, sad ti. Da, otvaram. Wow, to su čokoladni kolači. Super. Baš ukusno. Da, i to je sve moje. Neverovatno. Hoćemo i mi. Oho, izgleda da u tom aparatu ima nekog. Pritisnut ću dugme. Jao, to je duh. Hej, krade mi kolače. Zdravo, kolači su moja omiljena hrana. Hej, duh, to su moji kolači. Vrati mi odmah. Imam ideju. Hej, gospodine duh. Evo tvoj kolača, vidi. Ovdje. Letim. Da, imam te. Sad nećeš izaći. Hej, hajde da ga vratimo u tu kutiju. Odlična ideja, hajde. To uspela. Bravo, devojke, mi smo odličan tim. Opa, društvo, sad ste dobili nudle. Mike ima najjeftinije nudle. Britney ima žele nudle Haribo. A Jane? Nevjerovatno, to su zlatne nudle sa pravim zlatom. Mike, ozbiljno? Ja sam takve nudle videla samo na smeću. Ja mislim da su baš dobre. Samo što su čvrste. Moj zub. Ojoj, ispao je, kakva šteta. Ali nema veze, svakako ću pojesti ove nudle. Joj, kako boli. Znate šta, prelazimo na plan B. Neću da lomim nudle, nego ću samo da ih skuvam. Napolju taman kiša. Sad ću skupiti vodu. Odlično. Nije loše, ali treba mi više vode. I sedit ću svoju majicu. Da, tako je. A sada mogu jesti. Njam, njam, njam. Fuj. Ma dajte, to je veoma ukusno. Ostalo mi još malo na licu. Ja sam završio, ko je sljedeći? Hoću ja. Ja obožavam žele nudle. Tako da ću ih rado pasti, ali neću jesti štapićima, nego električnom viljuškom. Ona će sama namotati nudle i neću morati da se trudim uopšte. Da, savršeno. A sada mogu probati. A šta ako pritisnem ovdje? Mike, što si uradio? O ne, sve se razletelo po sobi. Izvini, Britney, nisam hteo. Žao mi je. Kakav užas! Ne brini, sve ću skupiti i mogu čak i pojesti. Strašno! Ostala samo jedna nudla. I ona je bila baš ukusna. Dakle, sad je moj red. Kao što vidim, vas pitana sam ovdje samo ja. Stavit ću salvetu, uzet ću štapiće i mogu probati svoje divne nudle. To je veoma ukusno. Jao, Jane stalno pravi nešto od sebe. Da? Maš me briga šta vi mislite o meni. Ja sam najbolja. A ovaj ukras mogu staviti na sebe. Sada izgledam još skuplje. Hej, što bacaš salvet u mene? Sad ću ti se osvetiti. Imam magnet. Tako ti treba. Šta se dešava? Ovo nisam očekivao. O ne! Moja divna kosa! Kakva sramota! Da,
sladoled! Ja sam dobio sladoled sa Sunđer Bobom. Super! A ja imam najskuplji sladoled na svetu. A ja imam kornet sa sladoledom, obožavam ga. Ja ću početi. Da vidimo. Jao. On izgleda sasvim drugačije nego što je nacrtano na pakovanju. Ali to nije problem. Bitan je ukus. A moj sladoled je baš ukusan. O da. Ukusno, ali malo. Britney, hoćeš mi dati svoj sladoled? Što? Nemoj ni misliti. Ovaj sladoled je samo za mene. Obezbeđenje? Halo? Neko pokušava da mi ukrade sladoled? Gospođice, ja sam ovdje. Pođite sa mnom. Ali ja želim da poližam sladoled. Konačno mogu uživati u sladoledu na miru? Kakva si cicija, pustite me! O, da, prelepo. Dobro, neću više. Poverovao si! Ne, pustite me! Samo ću da lisnem jednom. Samo jednom. Izvini, Mike, ali ja sam već sve pojela. Možete da idete? Hvala. Baš ste bezobrazni. Naljutio sam se na vas, ne diraj me. Jeste li završili? Onda je sad moj red. Moj sladoled se mora jesti samo kašikom od zlata. O da, izgleda posebno ukusno. Priznajem da ništa ukusnije u životu nisam jela. Mada koga ja lažem? Takav sladoled jedem svaki dan na svoj jahti. O da. Mogu probati sladoled, Jane. Majke, jesi li normalan? Ne diraj moj sladoled svojim prljavim rukama. Jao! O ne! U stvari, o da! To je veoma ukusno. Konačno sam ga probao. Ljudi, povraća mi se. Kakav je ovo užas. Neću da jedem to, nema šanse. Kako slatku tortu sam dobila. Jedva čekam da je probam. Britney, vidi moju tortu. Izgleda da je ona jako skupa. Ova torta je za mene. Što bi, to je moja torta. A tvoja torta ispred tebe. Hajde, jedi je. Kako ste bezobrazni. Ali šta da se radi? Moram je probati. Kakav užas, ne, ja ne mogu. Čekajte, pa ja imam svog batlera. Batleru, dođi. Ovo moraš pojesti. Šta ti nije jasno? Ovo moraš staviti u usta. Jel ti jasno? Shvatio sam, sad ću sve uraditi. Nikad nisam vidio da gospođica Jane tako nešto jede. Dobro, otvorite usta. Kakav užas. Šta si uradio, glupane? Beži odavde. A vi prestanite da se smete. Britney, sad ti. Okej, vrlo rado ću probati svoju tortu. Odsveći ću sebi komad. Ona je čak i unutra roze. Prelepo. A ukus je još bolji. Neverovatno. Blago njoj. Želim da budem još komad. Ova torta se bukvalno topi ustima. Prezadovoljna sam. Britney, požuri. Maj, nemoj mi smetati da uživam. Neću nigde da žurim. Jedva čekam da probam svoju tortu. Pa šta da ti radim? Sad čekaš malo? Gotovo. Ne mogu više da čekam. Jedi. Hej, Mike! Pokvario si mi šminku? Gotovo, sad je moj red. Konačno mogu da probam nešto skupo. To je zaista ukusno. Predobro. Znate šta? Ješću ovu tortu rukama, baš me briga. Pravo zadovoljstvo. Mike, to je nekulturno i prestani da bacaš tortu u nas. Ja sam već prejao. Imam još ceo sprat. Juj. Mike je tako smotan. Baš tako.